Nije uvek lako, ali je lepo navijati za Partizan, rekao je Duško Radović. Međutim, ja bih dodao da je to zaista ponekad malo i prokletstvo. Od prethodnog podcasta čuo, mislim da je ovo, da je bilo pet utakmica, da je ovo najintenzivniji period od kad mi snimamo. I Partizan je zabeležio 4 pobede, što kad pogledaš ovako na papiru, ošte nije loše. Međutim, ja mislim da smo svi zbog ovoga što se desilo u Nišu veoma nesrećni i da nekako ove 4 pobede totalno padaju u senku. Kako se ti osjećaš posle ovoga što se desilo u Nišu? Ma, osjećam se baš užasno zbog toga što ja ovo vidim kao poraz kluba. Znači, ne toliko tima na terenu koliko kluba, zbog svega što je dozvoljeno kada su pitanje uslovi za igru, teren, skandalozno suđenje. Tako da, očaja sam zaista i koliko vidim i komunicirao sam s dosta ljudi u toku ove večeri. Znači, svi su toliko besni i ozlojeđeni. Znači, znalo se, ovo se znalo da se sprema i da će ovako biti, i bukvalno ništa nije preduzeo klub da ovako nešto spreči. Makar da je pokušao bilo što da uradi, apsolutno ništa. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orice, Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Kao i prethodne nedelje, Savo Tomanić je ovoga puta ponovo 2 puta. Hvala puno, Savo, na tvoj Super Thanks donaciji, ali tu je i Marko Mandić. Takođe, hvala puno, Marko. Zamolio bih vas, blizu smo, da kažem, pravi smo 4300, da pokušamo stignemo 4500 subscribera do kraja godine. Mislim da to nije toliko nerealno, tako da obavezno lajkujte video, subscribeujte se na kanal. Takođe, imali smo jedan specijal prethodne nedelje, tako da okačit ću link, a ako niste slučajno videli, da možete da pogledate. I idemo dalje. Niš, čujo, ajde da krenemo, znači ono što se znalo pre početka utakmice, a to je da ćemo faktički igrati u, pa ja slobodno mogu da kažem, u brlogu. Hoću da te pitam, ja se sećam i ranijih godina, Partizan bio recimo jedini koji je igrao po onoj Mećavi, kada je još Savo Milošević bio trener i tako dalje. Koliko ja znam, ta neka pravila je da lopta nešto mora da odskoči, jel tako, kada je voda ili... Znači, koliko teren treba da bude loš da bi se reklo, ej ljudi, nemamo uslove za igru, ovo je super liga, stvarno je nemoguće, moramo da igramo negde drugde. Ma pazi, poenta je da je ovo rađeno namerno i svesno. Ovo je, Partizan je namerno doveden u brlog. I to se znalo već danima unazad. Znači, tamo je Radnički namerno trenirao na glavnom terenu. Omladinci su igrali utakmice na glavnom terenu. Sprečili su interno, sprečili su da se valja teren. Znači, oni su sve uradili da teren učine što je moguće gori. Mi smo znali o čemu se tu radi. Znači, još pre desetak dana je Igor Dulje, pričajući o nastavku sezone i ovome što nas čeka u decembru, napomenuo šta nas čeka u Nišu. Jeste. I ono što je, znači, svi smo znali, uopšte nije nikakvo iznenađenje, ali ono što mene čini besnim je da je na tim njegovim vapajima ostalo. To niko iz kluba ništa nije učinio po tom pitanju. Mi smo pričali u ranim epizodama koliko je loše što nemamo predsednika, što nemamo upravu, što nemamo nikog, ali i u ovom očajnom stanju u kojem se klub nalazi, postoje neki ljudi kao što je generalni direktor, kao što je pravni zastupnik, znači neko je morao da izađe i da nastavi tu priču koju je potegnuo Igor Dulje. Ne može trener da se bakće s time, ne može trener, on je pomenuo mogućnost Leskovca kao najbliže komšiluka Nišu, da ima i hibrid, da ima novi stadion, ali ne može on da se nastavlja na tu priču, to mora neko da preuzme iz kluba. Jasne. Apsolutno niko ništa nije učinio i došli smo do toga da se utakmica igrala u Nišu. A onda, prekjuče smo saznali ko će tu utakmicu da sudi i tek to je poseban skandal da niko nije reagovao, a ja ću o sudiji, znači, posebno da pričam. Znači, pre nego što to počnem da pričam, znači da kažem, ovo nije normalno gde smo mi igrali, na kako smo mi terenu igrali. I kako je to blato, kakvi su to uslovi. Znači, ovo u 21. veku, 2023. godine, ne znam da ovo igde ima u Evropi osim u Srbiji. Moram bi samo jednu stvar dodam. Recimo, komentator Rene Sport, ja se stvarno izvinjavam, zaboravio sam ime, ti možda čak i... Milja Vukićević. On je nekoliko puta napomenuo da je loš teren, ali znaš kao njegov argument je kako je jednima, tako je drugima. Pa čovječe, to ne stoji. Pa to ne stoji, zato što Partizan traži igru, Partizan traži pas, a oni traže da se zatvore, da pokušaju nekim drugim loptama, ovo i tekako išlo njima u korist. Tako da mislim, taj argument stvarno je loš, blago rečeno. To je neka jedna floskula koja se nekako onako odomaćila u...
u tim nekim sportskim krugovima, međutim to apsolutno ne pije vodu. I to je Igor Dulja na konferenciji za medije pred utakmicu rekao o čemu se tu radi. Znači, ekipa koja napada, koja više kombinuje, koja dominira na terenu, njoj sigurno više odgovara dobar teren. Sigurno. Od ekipe koja se više brani i koja čeka svoju priliku iz kontri i polu kontri. Tako da, komentator Rene Sport je bio dosta dobar i korektan što se tiče samog sudije i suđenja, jer je tu više puta skrenuo pažnju na neke stvarno problematične, skandalozne odluke ovoga Marka Ivkovića. Ali to je pogrešio jer jednostavno nije, ne važi to kako nama, tako i njima. I ovo što je urađeno, znači to je svesno urađeno strane Niškog Radničkog da se teren učini što gorim za današnju utakmicu. Čuo i pored toga Partizan je uspio da povede. Znači stvarno, ajde prvo poluvreme tu i tamo onako, drugo poluvreme mi uspemo da povedemo, međutim igra je nekako naglo pala. Ajde, naravno da ćemo se baviti i sudijom, ali da kažem, stvarno Partizan nije možda stvorio taj neki broj šansi koji sam recimo ja očekivao protiv ekipe koja je, da kažemo, nominalno pretposlednja na tabeli. Ok, oni su možda sad tu pravili neke promene, verovatno će se oni dići, ali opet nismo uspeli. Čini mi se da i Partizan malo pada i ono što si ti rekao, bez te neke zaštite kluba, da je to zaista ono borba s vetrenjačama. Ma pazi, sve to stoji, u pravu si, nismo mi, bili smo nervozni, nismo stvarali puno šansi to, ali ja moram da ti kažem, uneo je jaku dozu nervoze ovaj zlotvor sudijski. Znači, on je uneo veliku dozu nervoze jer je imao tri skandalozne odluke u prvom poluvremenu. Da, on je žuti karton, je li tako? Znači, žuti karton, da, Tiliću je bruka i sramota. To je takav jedan prvi faul, kriminal, je tako, na da je pola terena nešto. Pazi, ali pazi o čemu se radi. On ima tri kartona. Znači, u meč su ušli sa tri kartona Ilić, Belić i Natho. I svako ko je u fudbalu i to zna, da igrači, s obzirom na raspored koji ide, da će igrači gledati eventualno da dobiju taj možda četvrti karton, možda ne sva trojica, ali jedan od njih ili dvojica od njih da će gledati da to u finiš utakmice dobiju, da onda preskoče utakmicu protiv Radničkog iz Kragujevca na JNA i da budu spremni za derbi. Šta je on uradio? On je za prvi start na utakmici, na sredini terena, blago jeste ga on zaustavio rukama, to nije bilo nikakva kontra, nikakva izgledna situacija. Znači, jedan najobičniji faul na sredini terena, oni u 18. minutu zveknu žuti karton. Znači, to je apsolutno jedna zla namera, jedna perfidan potez, jer je faktički onda njega sprečio da igra celu utakmicu. Pazi, kad štoper ima žuti karton u 18. minutu i treba da igra još 75 minuta sa žutim kartonom, to je strašno opterećenje. Veliki problem i moramo da dodamo, pazi, još u timu nije naš kapiten Sveta Marković, tako da znači on čak ni ne igra, tako da kažem, u toj prvoj postavi. Verovatno onda još veća ta neka nesigurnost i stvarno je to problem. Ma mislim, pazi, ali tu se ne zaustavlja. On onda vrlo sličan prekršaj, u stvari još drastičniji prekršaj igrača Radničkog, jer on rukama još više hvatao naših igrača, da bi se bio Saldanja na desnom krilu, on ne daje karton njemu. Znači, odmah posle par minuta pokazuje duple aršine, pokazuje sav svoj bezobrazluk i pokvareluk. Idemo dalje. On nesviroči gledan faul u napadu i omogućava Zice Radničkom. Kad je rukama sklonio našeg igrača i kada je šuto srećao sa 5 metara preko gola. Znači, to je gledan faul u napadu, ništa ne svira. I onda daje žuti karton Aranđelu Stojkoviću za jedan potpuno bezazlen start na sredini terena. Znači, igrači trče paralelno, on ga kači, jeste to prekršaj, nesporno je, ali to ni u kom slučaju nije žuti karton. I onda ono njegovo iritantno smejanje, ono unošenje u lice, ono, znači čovjek je zlotvor, znači neopevani, i sada ono što mene strašno me čini besnim je ta njegova predistorija. Jer ja moram da podsjetim na njegovu predistoriju kada je Partizan u pitanju. U sezoni 2021-22, kada je trener Partizana bio Aleksandar Stanović i kada je Partizan dugo bio na čelu tabele, došlo se do prolećnog dijela prvenstva. Mi smo pokradeni, prvo sudija Živković nas je pokrao, nije svirao penal na Joviću, na utakmici protiv Napretka na JNA, i tada je Partizan izgubio dva boda prednosti koje imala Crvena zvezda. I onda smo došli do posljednje kola pred play-off i utakmice na Banovom brdu sa Čukaričkim. Sudio je po zlu također poznati Novak Simović, i sjećat ćete ono kad je Ricardo krenuo sa centra sam na golmana u početku utakmice, oboren, znači klasičan crveni karton. Klasičan crveni karton. Imali smo dve ili tri nedelje kasnije polufinale ili četvrtfinale Kupa Lige Evrope između Eintrachta i West Hema. I tu je bila ista takva situacija gdje sudija greškom dao žuti karton, ali on je otišao kod VAR-a, pogledao je VAR i onda je presudio na crveni karton. Bukvalno dve nedelje nakon te utakmice. Evo, koga ne mrzi, neka pogleda, neka samo ukuca Eintracht Frankfurt, West Ham, i vidjet će crveni karton koji je dat. Zašto pominjem taj VAR u Nemačkoj tada?
Zato što je na toj utakmici na Banovom brdu u VAR sobi sede ovaj zlotvor Ivković. On je bio taj koji je bio u VAR sobi. Šta se desilo posle utakmice, sećamo se svi i otkaza Saši Iliću koji je kod trenera Čukaričkog rekao da je to, mora da prizna, jako je trener Čukaričkog, da je to bio crveni karton, ono sramne, one njegove smene i to. Znači, on je nama uzeo dva boda i to su bila dva boda koja su na kraju i presudila da mi ta dva boda zostanemo za Zvezdom i da ne budemo šampioni. Ne lezi vraže, završi se ta sezona 21-22, o nama odmah na početku sezone 22-23 sudi u Novom Pazaru. To je utakmica, Ilija Stolica je bio trener, mislim da je bilo treće ili četvrto kolo, mi gubimo u Novom Pazaru 1-0, kako gubimo? On u 20. i 22. minutu svira penal, pre toga je već dao žuti karton sa Ničeriju, daje mu drugi žuti karton, svira penal, Novi Pazar daje gol 1-0 i to ostaje do kraja utakmice. Partizan igra 70 minuta sa igračem manje. Znači, jedan prekršaj koji je možda i možda da se svira kao penal, a to nikako se ne daje, za takav faul se ne daje drugi žuti karton. Znači, klasična loša, zla namera. Ovo. Idemo dalje. On posle toga ne sudi više Partizanu. Od tada više nije sudio Partizanu. Godinu i pol dana nije sudio, ali je sudio našim omladincima u Kragujevcu. Uništio je naše omladince na utakmici Omladinske lige Srbije u Kragujevcu. Znači, masakrirao ih je, šta je radio i kako je sudio Partizan i tu utakmicu, kraj izgubio 3-2. I sada, posle godinu i pol dana, posle leta 2022. njega šalju ovde. I ono na što sam, zbog čega sam ja besan na klub, je da se istog sekunda nije reagovalo i izvršio maksimalan pritisak da taj čovjek ne sme nama da sudi. Da. On je umeđu vremenu sudio Crvenoj zvezdi 7, 8, 10 puta. Imao je skandaloznih odluka. Sudi je baš u Nišu Crvenoj zvezdi kad je dala gol u 99. minutu za pobedu. Kad je ono Lalatović kao trener Radničkog poludeo, ali je pre toga svirao nepostojeći bruka, smešan penal za Crvenu zvezdu, pa ga je VAR na kraju rekao, alo, to je faul u napadu, nema nikakvog prekršaja za penal, i onda je poništio taj, mora, bio je prinuđen da poništi ta penal. Znači, to je jedan skandalozan sudija, koji evo, posle godinu i pol dana je došao i presudio. Tako da, strašno sam besan na klub, što nije reagovao na vreme, ni za teren, ni za ovoga specijalca kojeg je Santrač poslao u Niš. Tako da, na njih sam iz kluba najviše besan, ali igrače nisam besan, jer kažem, nisu danas igrali dobro, ali nisu zaslužili da izgube. Ova utakmica realno trebala se završiti nerešenim rezultatom. Da, slažem se. Nisu zaslužili da izgube, izgubili su, ali pored toga što su izgubili, oni su 17 kola osvojili 43 od 51 mogućeg boda, dele prvo mesto sa klubom koji ima tri puta skuplji tim, koji ima celu državu iza sebe. Znači, oni se momci bore, oni apsolutno im se ništa ne može zameriti. A to ti kažem, zato je neko prokletstvo, znaš, ipak smo da kažem, smoreni, i ako znamo sve te činjenice kad staviš na papir, to je ono kao, nismo se ni nadali pre početka sezone da ćemo biti u ovoj situaciji. A opet nekako ti krivo... Da ti kažem, imamo još dve utakmice do kraja polosezone, igramo u subotu tu sa Radničkim iz Kragujevca na INA, nadam se da ćemo tu utakmicu dobiti, ako ništa drugo, bit će makar teren dobar. Ali mislim da u ovoj situaciji, ako Partizan iole ima nekoga ko drži do sebe, on mora da insistira na tome da se već delegirani sudija za derbi Srđan Jovanović, da on bude taj koji će da sudi derbi 20. decembra. Da, da, da. To je jedini čovek za koga može ruka u vatru da se stavi da će suditi pošteno. Ne kaže, može se desiti da on pogreši na našu štetu. Vrlo lako može se desiti da on pogreši, znači, ne radi se uopšte o tome, nego se radi o tome što je to jedini čovjek kojom ne možemo, jedini u ovoj sudijskoj ekipi, prepune specijalaca, za koga možemo ruku u vatru da stavimo da neće namerno oštetiti Partizan. I ja se bojim da mi nemamo takvog nekog ko će da izađe i ko će da kaže, jer pazi, imamo puno pravo da tražimo, taj čovjek je delegiran da sudi derbi. Da, kako ne, zna treba da ostane sve isto, povereno je i to je to. Mislim, nema šta, jel tako? I to je sudija sa našim najvećim rejtingom. Tako je. Našim najvećim rejtingom u Evropi, sigurno naš najkvalitetniji sudija. Partizan jedino njemu veruje. Jedino može njemu da veruje, ni jednom drugom od ovih sudija koji sude na Superligi Srbije. Ali bukvalno ni jednom ne može da veruje. Tako da ja ne znam šta će oni sad uraditi. Pretpostavljam da će nastaviti hrabro da ćute i narednih dana. Znači, doveli su do toga da je Igor Dulje danas pukao na konferenciji za medije i rekao da su oni sami bez podrške. Znači, to je dosta jaka izjava. Očigledno se to u njemu dugo kuva. Ali to je činjenica. To je činjenica. I ja kažem,
Ovakva slična situacija je bila i sa Alessandrom Stanovićem. I on je u proleće 2022. pušten iz vodu i sam se borio protiv vetrenjača i protiv onog preko noći uvođenja novog pravila o strancima i protiv sudijskih odluka i sve. Nikoga nije podržao tada. Svi su mu, koji ga ne vole, nabijali mu ludačku košulju, vikali da je lud, da je zreo za ludnicu. Ono. Niko nije stao u njegovu zaštitu. Slično što kažeš, kao i Dulje što je spomenuo, će biti problem s terenom, da je nezgodan termin, da će biti katastrofa. Apsolutno nikog nije. Mi imamo tim koji nema klub. I to je, nažalost, tako. I to je, eto, desilo se, to što se desilo danas. I to se dešavalo i Aleksandru Stanoviću. Jedino je on duže izdržao na vrhu tabele, iako igrao i Evropu, i to igrao i tekako dobro Evropu, i ušao u grupe, i prošao u grupe, i otišao i korak dalje posle prezimljavanja u osminu finala, verovatno bi otišao i dalje da nije dobio onaj užasno jaki Fener tada za protivnika, ali je tada kad je bilo najpotrebnije, znači od onih zimskih priprema u Turskoj po vamo da ga se podrži, on je jednostavno ostao bez ikakve podrške i sam se borio protiv svih. Tako da se evo to sad dešava Igoru Duljaju i evo sad došli smo do toga da smo bodovno poravnati, ali ja kažem, i ovakav čak status na tabeli je nešto fenomenalno s obzirom koliko smo mi kao klub hendikepirani u odnosu na konkurenciju i koliko su Igor Dulja igrači prepušteni sami sebi. Partizan je odigrao i kup utakmicu koju je pobedio na penale. E sad, stvarno te kup utakmice nisu baš mnogo zahvalne za detaljno komentarisanje, zato što to prosto nije taj prvi tim i drugačija je tu neka atmosfera. Iako si ti čuo rekao da mi kao shvatamo kup jako ozbiljno ove godine, mislim iskreno ona prva postava nije to baš tako delovalo. Ali pravo da ti kažem, ono što mene malo brine, a to je da je pokazana ta velika razlika između naših startera i njihovih zamena. Tu se plašim da ako na zimu Partizan se dodatno ne ojača, da će biti problem. Mi vidimo kada god neko fali, evo vidiš, nema Svete Markovića, neki kiks gol. Protiv TSC-a nema Saldanje, nema ni gola. Tačno se vidi da štucamo kada prvi tim nije na terenu. Ma to je definitivno tako, mislim, nema šta. Mislim, ja moram da ti kažem, mislim, kup ne bi stvarno mnogo komentarisao. Najvažnije se tu prošlo i to je jedino vredno svega, kao i gol Dušana Jovanovića. Da. Tog deteta naše koje je ušlo i koje je postiglo vrlo važan gol i sigurno će mu to mnogo značiti u nastavku karijere. Najvažnije da se prošlo i bila je slaba. U takvoj krajnjoj liniji mi smo i u prvom kolu kupa na Ubu igrali prilično loše i dobili smo tu utakmicu, ali kažem, teško je to komentarisati kad ti igraš utakmicu, počneš sa 2-3 startera i onda si prinuđen da u poluvremenu uvedeš još 2 ili 3 da bi to uspeo da nekako prelomiš utakmicu, umjesto toga ti primiš gol, onda posle ga juriš i dođeš do izjednačenja, ne uspevaš, ali eto, ako ništa drugo, makar smo penale dobro izvodili i ovo je već posle one utakmice protiv Sabaha, ponovo utakmice da smo izvodili jako dobro penale i eto, bilo je dovoljno da Aca Jovanović jedan penal odbrani i da se plasiramo dalje, tako da ne bih to sad previše stvarno nešto kritikao i to, ušli smo u četvrtfinale kupa, to četvrtfinale kupa se igra na proleće, 8 timova je preostalo, nema više dirigovanog žreba, možemo da dobijemo koga god od ovih preostalih 7 ekipa, tu su od ovih vodećih ekipa Crvena zvezda, Vojvodina i Čukarički, tu je i Novi Pazar kao nezgodan rival, imamo tu još onda posle Voždovac, Radnički Kragujevac i Vršac. To su tih 7 ekipa i potpuno je sve otvoreno, znači možemo da igramo protiv svih 7 klubova i kući i na strani. Znači nema nikakvih restrikcija, tako da eto, ali to će tek tamo negdje u martu da bude žreb, igraće se tamo početkom aprila. Tako da eto, to je to što se tiče kupa. Nema šta, bit će zanimljiv taj žreb, ali kažem, jednostavno, stvarno, znači, baš se vidi nekako velika razlika kada ne igraju starteri. Ja ne znam, kažem, ja to sad napominjam, ja plašim da Partizan nešto nema kapacitete trenutno na zimu da se mnogo pojača. Vidi, znaš o čemu se radi? Sad je, mislim, mi smo pričali pre par nedelja, imali smo 14 bodova prednosti nad TSC-om i čekala nas je utakmica protiv njih i govorili smo da bi pobeda na njima praktično osigurala taj top 2 i kvalifikacije za Ligu šampiona sigurno, jer 17 bodova bi zaista bilo teško stići, međutim sada to nije više tako. Mi smo M izgubili utakmicu protiv TSC-a, M ta prednost sada više nije ni 11 kako je bila nakon poraza od TSC-a, nego je 10 bodova sad samo, kažem samo zato što je bila 14 i potencijalno mogla da bude 17. Tako da situacija se polako uozbiljava, znači postaje ozbiljnija što se tiče te borbe za top 2 i da imamo sigurne kvalifikacije za Ligu šampiona i apsolutno nam trebaju pojačanje na proleće
i mislim da minimum sa dva igrača mora se pojačati. Međutim, kažem ti, ja sam toliko sada besan, ali u isto vrijeme i skeptičan, da ja stvarno zazirem od svega ovoga što dolazi i jednostavno da vidimo na šta će sve ovo da izađe, kako će i ko će činiti našu novu upravu. Pa da, to je veliko ovo pitanje. Znači, to je nešto što je stvarno stoji pod velikim upitnikom i sve dalje diskutovati je zaista, mimo ove dve utakmice koje nas očekuju, je vrlo, vrlo problematično. Znači, ajde prvo da vidimo šta će se desiti na ovim izborima u nedelju, gde mislim da bi bila velika, velika stvar za sve navijače Partizana i za sve naše klubove u sportskom društvu, da makar u Beogradu se desi neka promena, makar u Beogradu, i to bi mnogo značilo, i ja iskreno verujem da je to moguće. Na državnom, na republičkom nivou ne verujem, ali u Beogradu mislim da je moguće da dođe do nekih promjena i mislim da bi to jako puno značilo i bilo pozitivno za sve Partizanove klubove i za sve Partizanove navijače. Slažem se. Samo bih hteo da dodam još jednu stvar, mada to možemo i sljedeće nedelje, ali na brzinu. Ide nam taj derbi. Znači, to što smo mi sada ovo izgubili, to ne znači, znači, ja mislim da apsolutno Partizan može da dobije derbi. Znači, ako odigra dobro, ako odigra onako kako zna, ako budemo manje više kompletni, mislim da je to moguće. Ali, znaš kako, neće biti isto ako taj bojkot ostane i ako se eventualno odluči, pošto je to posljednje kolo prvenstva i pošto se zna da posle toga neka promjena će morati da se desi, ja se nadam da bi stvarno privremeno to moglo da se obustavi. Pazi, ako ćemo iskreno, čuo je neka vrsta doprinosa taj bojkot i ima. U smislu, ako se počelo sa bojkotom, ako je kap koja je prelila čašu bila ta, te preskupje sezonske ulaznice, bojkot je naterao upravu kluba da nekoliko puta pusti besplatan ulaz, da ulaznice smanji cene, tako da apsolutno to nije da je bilo za džabe. Apsolutno doprinos je donet. Da kažem, jedna utakmica. Znaš, uvijek sad gledati u ratu, da gleda da ostvariš apsolutnu pobedu, ono svaki milimetar je to baš nemoguće, ali ja mislim da bi ovo mnogo pomoglo ekipi sada koja je stvarno poljuljana, i eto vidjet ćemo, evo ne znam, to je... Evo, ja bi stvarno želeo da navijači, kako se zove, shvate značaj, pazi, mislim, iako odemo i na pauzu, bodovno poravnati sa Crvenom zvezdom, to je fantastičan uspjeh za ovaj tim Partizana. Ja to stvarno mislim, znači to s obzirom na sve ove okolnosti, znači na položaj jednog i drugog kluba, na cenu jednog i drugog tima, znači kad sve ove parametre uzmemo, ovo je nevjerovatno da Partizan ima i dalje deli vrh tabele sa Crvenom zvezdom, a donedavno je čak i bežao tri, a pre toga još i šest bodova. Tako da i čak i bodovno poravnati, to je bio fantastičan uspjeh za ovaj tim Partizana. A kamoli ukoliko bi otišli na pauzu sa bodovnom prednošću. I to nije bilo kakva, znaš, nije to kao oni su kiksnuli, nego u direktnom duelu da je ti ostvariš. To bi bilo da, fantastično. Da, slažem se. Ali ajde da ne preskačemo utakmice, znaš, mi i u da. Subotu nas čeka utakmica, njih čeka utakmica u Subotici protiv Spartaka, nas čeka utakmica na INA protiv Radničkog Kragujevca, da se to odradi kako treba, pa ćemo onda da vidimo kako će situacija biti pre taj derbi u sredu. A u sredu igra se u našoj kući. Mi smo ipak u našoj kući tu, oni imaju malo kompleks, malo više u stvari kompleks našeg stadiona u posljednjih 10-15 godina. Sigurno. Jako retko su pobeđivali na našem stadionu u posljednjih 10-15 godina. Baš retko. Ja mislim da nekako jako dugo godina nisu uopšte dobili. Znači sad nisam izvedio statistiku, ali ne. Pazi, dobili su, ja ću ti reći unazad, dobili su 2016. godine su dobili kada je Glođović pokrao Partizan, kad je nije svirao penal na Neci Mihajloviću, znači tad su dobili. I dobili su 2012. godine kada je Partizan slavio titulu šampiona, već je bio prvak. Jeste, to se u zadnje minuto kada je Kadu dao gol, kada Jeste. Je Grant Izraelac sedeo na našoj klupi. Znači, to su jedine dve pobjede Crvene zvezde na našem stadionu. Znači, bilo je tu dosta nerešenih, da ne grešimo u dušu, najviše je bilo nerešenih, ali bilo i naših pobjeda, i pobjeda u kupu, i u finalu kupa, i u polufinalu kupa, i 1-0, i u prvenstvu sa Savom Miloševićem 2-0, pre toga sa Markom 1-0, tako da oni imaju problem na našem stadionu i ne mogu, Partizan generalno ima bolji bilans kao domaćin od Crvene zvezde u večitim derbima, tako da ima 5 ili 6 pobjeda više, tako da nema šta, mislim, koliko god da oni imaju skuplji tim i to u derbiju to ništa ne znači, ja verujem da Partizan može da pobedi, ali bi mu sigurno značilo da ima većinsku podršku na stadionu strane svojih navijača, to, ali kažem, ajde da prvo prođe ova subota, da u najmanju ruku ostanemo i tada poravnati sa njima bodovno, pa onda da se merimo u sredu u večitom derbiju. Neka bude podrška koja u Nišu bila je odlična.
stvarno ono što sam ja... Odlično je bilo. Moram stvarno da kažem, ljudi su navijali svaka čast. Znači, bilo je dosta, s obzirom na jako loš termin, bilo je jaka glasna podrška, ne samo tamo iza gola gdje su trenirani navijači, nego i vamo na ove dve tribine uz uzdružnu liniju terena. Čulo se baš dobro i svaka čast svim ljudima koji su bili, koji su bodrili Partizan. I mislim, ja s jedne strane osjećam da se navijači bude. Znaš, koliko god je to sad apsurdno, nemamo posetu na i bojkot imamo na INA, ali opet osjeća se da se navijači bune i da je nezadovoljstvo veliko zbog ovakvog položaja Partizana. Yes. Tako da ja stvarno verujem da bi ovo moglo da eksplodira i da bi vrlo brzo tu mogle neke pozitivne stvari da se dese po nas. Ali kažem, ne mogu, evo moram da završim, znači ne mogu da sakrijem svoje bes i ogorčenje što se ovako ćutalo i na ovo što nas je čekalo u Nišu kada je teren u pitanju i na ovog sudijskog specijalca za koga smo znali da će nastaviti svoj prljavi posao tamo gdje je stao pre godinu i po dana. Košarka, je li tako? Idemo, tri tako utakmice je. Smo odigrali, ajmo redom. Prva, Monako. Ništa novo, da kažemo, za Partizan ove godine, infarktna utakmica, ovaj put produžeci. Stvarno, onako, na samom kraju, čini mi se, imali smo plus 4, je li tako? James pogađa dve trojke, izjednačuje. Pitanje je da li je trebalo praviti faul ili nije trebalo praviti faul. Pitali su Željka kako je odgovorio, ja ne smijem isto da ga pitam. Mora da se pravi faul. Znači, pokušaj, pazi, to je utakmica koja realno mora se dobije. Znači, i bez produžetaka, znači četiri razlike, to moraš dobiješ utakmicu 20 sekundi pre kraja, to ne smije se gubi. I nema tu sad, James bi skočio, on je u stanju da skoči pa da u 3 plus 1, ono, znači, gledao sam snimak više puta, Naneli, koga ja obožavam, on je meni najdraži igrač Partizana, on je meni draži nego i Kevin Panter. Stvarno ga volim, mnogo volim takve likove, hrabre, koji ne prezaju toga da uzmu da reše utakmicu. On možda promaši dva puta, on će ponovo da uzme odgovornost na sebe. Znači, taj nema straha ni od čega, ni od koga. Sećamo se i onog zagrevanja u Pioniru tamo kako nije dao na sebe. Znači, to je čovjek, on pravi ono dasa, znači mene baš oduševljava, ali je pogrešio u tom trenutku. Znači, jednostavno, bilo je moment, znači, koji je krenuo da vodi loptu, u jednom trenutku je bio i okrenut leđima košu, imao vremena i prilike da ga faulira i da bude siguran da će to biti faul na zemlji. Tako da je tu propustio, ali moram da kažem da je prethodna ova trojka njegova bila nemoguća Jamesova. Znači, mi smo njega prilično dobro čuvali celu utakmicu i nije se nešto prostavio, međutim, sa te dve trojke jednostavno potpuno preokrenuo tok utakmice u tom finišu regularnog dela. Jeste. Međutim, ono što raduje je da se Partizan izdigao iz svega toga i da je produžetak odigrao jako, jako dobro. Sve ovo što se kaže, čuje ove kalač, počinjemo da dobijemo sve. Znači, završnice neizvesne, stvarno, mislim, ajde, pričat ćemo posle, nije to baš bilo tako neizvesno na ovoj sljedećoj utakmici. Ali opet je karakter pokazan fantastičan, on je minus 15, nevjerovatno. Ali što kažeš, stvarno, mi smo taj produžetak dobili onako poprilično okej. Okay. Mislim, stvarno, ja nemam nikakvu zamjerku. Ništa. Znači, stvarno je bilo sve super, atmosfera fenomenalna. Yes. I sve se to onda nastavilo 48 sati kasnije protiv Armanija. Pri čemu je taj tok utakmice bio potpuno drugačiji. Skroz. I stvarno, znači, ono, posle 26 minuta utakmice, kada su oni, znači, posle 6 minuta treće četvrtine, kada su oni imali tih 60-45, stvarno je izgledalo da je kraj. Teško može. Pa da. Da. E onda kreće to, znači počinjemo da se budimo, prvo valjda Dožer daje 2 poena, pa još 2 poena, pa dolazi trojka Pantera, Panter. Dali Ledeja. Znači, mi smo tako silovito odigrali tih posljednjih 14 minuta da je to bilo... Slagaću te, zaboravio sam tipa 30 naprema 5. 31-4, a na kraju je 31-4, a na kraju je završeno sa 37-9. Da, znači, da. Plus 28 smo napravili za 14 minuta protiv takve jedne ekipe koja je istina bila oslabljena, kao i mi što smo bili oslabljeni, nisu igrala 2-3 njihova jako, jako bitna igrača. Međutim, to je i dalje jedna vrhunska ekipa sa jednim od najboljih trenera Evrope, mislim, posle Željka, verovatno trener sa najvećim renomeom u čitavoj Evroligi. Takvu ekipu koja je tako dobro igrala 26 minuta, znači, jednostavno sve se pokrenulo u finišu te treće četvrtine, publika se probudila, krenulo je ludilo sa tribina i jednostavno uragan, sa tribina uragan na parketu i mi smo tu utakmicu u kraju dobili toliko ubedljivo, znači sa plus 13, otići od minus 15 do plus 13 za 14 minuta u Euroligi protiv jednog Armanija, Empoli Armanija iz Milana, koji trenira Ettore Messina, to je fantazija.
To je fantazija, znači nemam reći da iskažem svoje čestitke i divljenje Željku i njegovim igračima. Znači, ali moram, jesi vidio kako je Messina pričao na konferenciji, šta oni rade, kako je napravio na engleskom poređenje ovaj krava koja daje puno mlijeka, pa onda mleko. Šutne. Da. Ali, ne, da. Pazi, čoveku stvarno mora da je bilo teško, jer ono su sigurno bile bukvalno njihove dve ekipe. Ja kažem, mislim da je udeo publike tu jako veliki bio. Jako veliki, jer nemoguće je da tu nema tog uticaja, da su oni bez ikakvog uticaja publike tako jednostavno prestali da igraju. Znači, to je jednostavno, ta energija sa tribina je očigledno i njih poremetila. Jako ih je poremetila. Krene, kao neki talas da se napravi, samo raste, ali to Partizanova publika stvarno ume. Yes. Seti se Reala u evroligaškoj utakmici u ligi, u ligaškom delu u prošle sezone u Beogradu. Seti se Reala u trećoj utakmici u Beogradu u play-offa početka našeg. Kada nisu mogli dva pasa da sastave. Ne znam da se sjećaš, bilo je da li 12-2 ili tako nešto. Bilo je, jasno. Da smo mi suviše malo vodili na početku koliko je to moglo. Mi smo isto brljali u napadu, smo neke lopte bez veze izgubili, neke ishitrene šuteve smo imali. Inače, to je moglo dodati na 20 razlike u tih prvi 4-5 minuta te treće utakmice play-offa. Tako da Partizanova publika ume da napravi to neko ludilo, da ne pričam što smo radili u Pioniru svih onih godina. I Barcelona, sjećaš se one utakmice ono kad je La Monica, kad su gledali onaj zadnji koš, to sjećaš se kako je ta utakmica ta utakmica je krenula isto sa 10-0 za Partizan, ja se jako toga dobro sjećam. Znači pogubi se, jednostavno se rival pogubi u takvoj atmosferi. Tako da kažem, mislim, ovo su velike stvari koje Partizan napravio s ove tri uzastopne pobjede kući i mi sada sa bilansom 7-6 idemo na tri gostovanja. Ali da vidimo, da probamo jednu pobedu i iščupamo, da li u Kaunasu, da li u Valenciji, bit će sigurno najteže u Madridu, ali jednu pobedu kad bi iščupali, da se vratimo sa ove turneje, sa gostujuće tri utakmice, da dobijemo jednu, da dođemo sa 8-8 ponovo u arenu, imamo dve utakmice kući protiv Virtusa i protiv Asvela. I to ako se dobije 10-8, to bi bilo fantastično. Ja ću podsjetiti, mi u zadnjih pet utakmica imamo 4 domaćinstva i idemo Albi u Berlin. Tako da su to onda velike, velike šanse da izborimo ne samo play, nego da budemo možda i peti, šesti, znači da idemo direktno u play-off. Ali kažem, o tom potom, ovo je velika stvar urađena da smo iz 4-6 došli na 7-6 i sada je sljedeći cilj da ova tri gostovanja koje imamo, prvo ove nedelje u Kaunasu, a onda sljedeće nedelje u duplom programu na Svetog Nikolu u Valenciji, a 21. u Madridu, da u te tri utakmice pokušamo da izvučemo jednu pobedu, najbolje možda u ovoj prvoj utakmici ako bi nam to pošlo za rukom, i to bi onda bilo fantastično. Znači sa minimum 8-8 da se vratimo u Beograd, to bi bila fantazija. Mnogo toga se stvarno izdešavalo u tim utakmicama, čujo, ali evo neka moja zapažanja. Znači to si rekao, Partizan je prošle godine imao fantastičan početak meča. Znači to krene huka buka, to se sećaš, poti svih živih povedemo 20 razlike na startu. Sada drugačije. Znači, bila nam je najslabija, čini mi se, treća četvrtina prošle godine. Sada je u potpunosti obrnuto. Nekako krenemo malo slabije, uglavnom jurimo rezultat i u toj trećoj četvrtini, eventualno četvrtoj, damo neki gas i uspemo stvarno da okrenemo. Evo, toliko pobjede smo zabeležili. Šta ti se više sviđa? Koja taktika? Ova furija na startu ili da gubimo pa da jurimo do kraja? Ne, više mi se dopada ovo iz ove sezone, ali mislim, mi smo očigledno jako dobro fizički pripremljeni. Da. Tu Bata Zimonjić radi očigledno jako dobar posao. Ali moram da kažem da nama se činilo prošle godine da je Euroliga onako izjednačena, međutim, sada je još izjednačenija. Još više, jesu. I ti ako pogledaš, gro utakmica završava na jedan posjed. Ja. Igra se dosta produžetaka, jedan razlike, dva razlike, tri razlike. Taj Žalgiris je jako kao gubio, čuo, ali to je on sitno izgubio, to ništa ne znači, on ima dva poraza da on čeka nas kao u nekom lošem raspoloženju. Ja naprotiv, mislim da će oni baš da igraju kao zveri protiv nas da se izvade. Ma sigurno, bazi, mislim, mi muku mučimo svojim povredama. Evo danas je i Jaravas povredio, izašao. Sad ne znam u ovom trenutku, mi snimamo samo što sam se vratio sa utakmice. Ne znam kakva je težina njegova povreda, ali nije više ulazi u igru. Ono, izneli su ga, nije oslonio na nogu tamo kada je pao. Ovo, pazi, znači imamo Aleksu koji će duže odsustvati, povređeni su i dalje Kaminski i Trifunović. Sad još ovaj, kako se zove, ako Jaramaz bude povređen, ne može da igra u Kaunasu, znači to stvarno, ajde, ne znam, možda će se Trifa ili ovaj Kaminski ili možda čak obojica vratiti.
Ali pa neka da se najava, izvinja sam gledao ovog doktora Momu, njegovu izjavu, znači opet ono što je dobro da je rekao da Aleksa možda nije toliko strašno, naravno da neće se vratiti sljedeće nedelje, ali u smislu da, da neće biti operacije i tako dalje, to je stvarno dobra vest. A no, ova stvar... Da računaš pre februara, da, nemoš da, pre da. Februara da računaš sa njim nikako. Ali dobro, ok, možda možemo to da preživimo, ali da. Ova dvojica čini mi se da bi trebalo... Ako ne za Žalgirisu i za Valenciju, da se čini mi se za... Ne, za Valenciju verujem ja da će biti. Da. Nego moja nada, znaš, da makar jedan od njih bude spreman za Kaunas. Bilo bi super. To je meni. Za Valenciju će biti oni obojica spremni, to sam prilično ubeđen. Bruno igra fantastično, ali naravno bilo bi dobro da ima malo neko da ga zameni, malo da odmori. Ma jeste, pa zato što on je, znaš, dođe u problem sa faulom i danas je napravio jeste. Četvrti faul 6-7 minuta prije kraja utakmice. Jako je utakmica na kraju završena velikom razlikom protiv Studentskog centra, ali... Ali, znaš, pravi faulove, ono, 6 minuta pre kraja, kad napravi četvrti faul, to ima dosta da se igra još, znaš. Tako da, tako nešto u još ozbiljnim utakmicama i još veća opasnost. Ako on protiv Studentskog centra napravi 4 faula, možda misliš u nekoj još mnogo jačoj evroligaškoj utakmici, ako igra bez Kaminskog, znaš, mislim, to je... I oni to znaju, ići će na njega namjerno, da ga opterate faulovima. Pa, normalno, normalno. Normalno. To je ta jedna stvar, evo kad smo kod faulova. Moram toga da se dotaknem. Stvarno, Messina je ispao ono, gospodin na kvadrat. Znači, i kakve izjave daje, i kako se ponaša, i taj tim, ok, bez obzira, nismo spominjali gospodina koji nije došao na utakmicu, i bolje što nije došao, bio je pozdravljen. Da li je moralo tako, ili je možda moglo malo sofisticiranije, o tom potom, sve u svemu nije trajalo predugo. To je meni drago. Par minuta, doviđenja, čao, fokus na utakmicu. Ali čuo, Monako. Kako su se ponašali igrači i kako se ponašao stručni štab nakon te utakmice, onako, što bi se reklo, kao da su iz železnika, malo su me podsjetili tako. A? Ma znam, Donalde, ali mnogo gore, mnogo, mnogo jadnije, bednije kako se ponašala srpska javnost. Pa što? To je još mnogo jadnije, bednije od toga kako se ponašali igrači Monaka. Njih još čovjek i možda razume, oni su se tu direktno borili pa su izgubili knap utakmicu. Pa su direktno pogođeni i oni su izgubili i onda tu i to su čak te izjave bile neposredno posle utakmice kad su glave vruće. Ali ove jadikovke, kukumavke ovih udruženja navijača Monaka iz Srbije, to je ono što je bilo drastično. A tek onda kad je stigla ekspertiza suđenja, gde se jasno i glasno stavilo kako su napravljene dve greške, jedna na štetu Monaka, onih 8 sekundi, jedna na štetu Partizana što je nesviran nameran faul na Deju, i naslove koje smo viđali po srpskim medijima. Euroliga potvrdila Monako oštećen. Da. Ej, zamisli, molim te, to u nekoj drugoj zemlji. Zamisli da igraju, ne znam, Galatasaraj i Fenerbahče. Fenerbahče da igra protiv nekoga iz Španije, i sad ovi iz Galatasaraja se žale da je taj tim iz Španije oštećen protiv Fenerbahče. Mislim, neverovatno kako je ovo bolesno društvo i na šta sve ovo liči. Znači, ovo čak nije više to neko forsiranje te kao neke objektivnosti ono po svaku cenu, kao nikako. Ovo je baš, mislim, čovječ, ako imaš znači 1-1, onda kaži, oštećena su oba tima za jednu situaciju, ne možeš kaži. Ne, oni po direktivi prave naslove, oni uopšte ne čitaju tekstove. Oni prave naslove i preuzimaju jedan od drugog. Znači, to su bukvalno preslikani naslovi. I to krajnje onako bezobrazni, ogavni. Znači, strašno, kažem, udruženje navijača Monaka u Srbiji. Strašno. Znači, mnogo bole. Ovi uspesi Partizana mnogo bole većinsku Srbiju. I kako vreme bude odmicalo, mislim da će ih sve više boleti. Jer kako vreme bude proticalo, mislim da će biti sve izvesnije da Partizan ide u play-off, a da će biti jedini srpski predstavnik tamo i da će to jako boleti. Odlično, uvertiraću za sljedeću temu. Na ovom spisku nedostaje Željko Obradović. Da. Nikakav zvezdaš predsjednik Republike ne forsira zvezdu u fudbalu i košarci u odnosu na Partizan. Preplaćen Željko Obradović, od njega se pravi opozicioni heroj već godinu dana i to je njemu ušlo sada u glavu i vi vidite da nema i njegovog potpisa. Draže mi je da časno izgubim nego da nečasno pobedim. I tu ću ostaviti tačku. Dobro. Ja ću citiram jednog čoveka. Kaže ovako. Javljaju se pajaci, cirkuzanti, mediokriteti. Ovako meni se čini čuo da je kod njih situacija mamika hvata me panika. Vidimo na Pinku
Znači, ne znam, optužuje se ponovo Željko Obradović kako on nije nikakav trener. Jezivo. I kako je to strašno što on nije dao podršku jednoj listi na izborima, kao da je to nešto što on mora da uradi, kao da je to njegova obaveza. Ne znam zašto bi to bila ičija obaveza. A posebno ne, posebno ne za tu stranku, ali to je neka druga stvar. Također, gospodin Železnika, izvinuću, gospodin Železnika daje neke fantastične izjave. Znači, ono je, ono kad se iseče, bukvalno sve što je izjavio laž. Ono je nevjerovatno, a za sve postoje dokazi. Znači, od onoga da on voli više časno da izgubi nego da pobedi. Do onih priča kako je, ne znam, Ledej namerno povredio njihovog playmakera. Od toga da on nije učestvovao u formiranju one Jadranske lige, a jeste. Znači, to je nevjerovatno kreće. Ja mislim da su ponovo u nekoj panici. Ja ne mogu drugačije da objasnim. Ogavni su. Ogavni su. Znači, ja... Nemam drugi komentar. Znači, ogavni su. Znači, zlo, najveće ono... Nemam reči, stvarno. Nemam reči, ne mogu. Znači, o kloša ranđu se neću ni da komentarišem. Znači, to je strašno. Znači, ko sve ima, ko se sve pojavlja po televizijama, ko sve priča, šta sve priča. A ovo što napadaju Željka, to ti samo dokazuje da su ovaj hteli da im se on tamo ovaj priključi na toj listi i on je verovatno odbio. I onda čim je odbio... Ali ajde kao čak i da razumem recimo da imam podržu neku drugu listu pa da bude neki bes. Neko čovjek jednostavno hoće ostave po strani, bavi se svojim poslom i to je to. Nikog ne uznemirava. Ne smeju. A to je njima, ako ti nisi s njima, ti si odmah protiv njih. Ti si odmah na listi za odstrel. Pa to je nevjerovatno. Pa čovječe, alo ljudi. Ma bolesno. Mi smo bolesno društvo. Totalno bolesno društvo. Ovo kako je ovo društvo propalo. Posebno ovamo od kad su ovi došli na vlast od 2012. na ovamo. Znači izgubio se svaki osjećaj stida, srama, blama. Znači, strašno, baš smo propali. Baš smo propali i teško našim pokolenjima. Teško. Imamo jednu veseliju temu za kraj možda ovog dela košarkaškog, evroligaškog. Čuo, koja li je tajna grejalice Zeka Ledeja? Znači, ono je postao potpuni hit. Evo, ja kad, recimo, da se setim nekih sličnih situacija, ja pamtim, recimo, one snimke kada Bogdan Bogdanović šutira, recimo, preko metle. To mi je onako ostalo zanimljivo. Sad, možda nije ni to, ali recimo, seća se ovog golmana Mađarske, kako se, Gabor Kiralj, jel tako, on je branio u onim trenerkama. Da kažem, ali ovako nešto ja stvarno nisam video. Šta misliš, čovječe, koja je tajna te grejalice? Je li to stvarno njega greje ili je to nešto drugo pitanje? Ja sam čuo, ali ne mogu da potvrdim to, da je to Zek našao jedan sofisticiran način da se požali na grejanje u areni. Mislim da, ozbiljno ti kažem, ne šalim se uopšte. Ne, okej. Ne šalim se uopšte, čuo sam, ja sad ne mogu stvarno to da potvrdim, da grejanje u areni nije tako kako bi trebalo da bude. Šta je razlog tome, ne znam. Ali rečeno mi je da je to bilo problema sa plaćanjem, sad od strane koga, ali da nije pušteno na vreme, nego je pušteno, recimo, kad neka utakmica, onda puste u posljednji trenutak to grejanje i onda to ne stigne da se zagreje i onda igračima je bude hladno. Tako da, cela ta tema, koliko god je delovao ovako humoristično i smešno, ako se posmatra iz ovog konteksta, ako je ovo tačno što sam ja čuo, onda to baš i nije tako smešno. Tako da, ajde vidjet ćemo, ali kažem, od kad sam čuo to, a ne znam koliko je to verodostojno, malo sam prestao da se smijem, jer to nikako ne bi bilo dobro. Da, to da vidiš, nisam to ni razmišljao. Mislim, da, jasno mi je da se zagreva. Neki ljudi ono vole da ostanu u trenerci i tako dalje. Ali opet, verovatno, ti tamo kad šutiraš, ne možeš ti sad u trenerci, da druga je to priča. Da. Ali eto, zanimljivo. ABA Liga, da ne zapostavimo, nema šale s ABA Ligom, to smo vidjeli. Ali ovaj put čini mi se ipak jedna dosta sigurna pobjeda Partizana protiv nama očigledno neugodnog Studentskog centra, ali okej, kao malo su se oni približili, došli na 9 razlike, šta ja znam, nije bilo 50 razlike kao protiv FMP-a i protiv Borca, ali iskreno šta znam, mislim da nema ni potrebe davati toliki gas, mislim da je ovo bilo sasvim dovoljno i kažem, to je neki model, je li tako, kog bi trebalo da se držimo nadalje. Ma jeste, silovito smo krenuli, odmah smo otišli na 25-6 razlike, ne znam koliko tačno bilo, i onda smo malo se opustili, onda su oni jedni prišli to u trećoj četvrtini na 11, da li u jednom trenutku bilo i 9. Međutim, na kraju smo opet malo dodali gas. Sve o svemu je to bila jedna rutinska pobjeda. I pobjeda bez neke prevelike potrošnje. Kažem, mislim, najjači utisak mi je ovo sa Jaramazom. Ako se povredio, ne daj Bože, da će duže osustovati, to ne bi valjalo.
a sve ovo ostalo je bilo okej, znači dobio i Sava Drezgić neke svoje minute i igrao i Vukčević, tako da, da sve osim jedna rutinska pobjeda i, i tako bi trebalo faktički svaka utakmica u oba ligi da se završava. Boga mi, Smajlagić je dobio po glavi, čuo, dobro je dobio lakat u glavu, veruj mi, vidjelo se na snimku haos. Znači, baš je... E pa dobro, ti si možda, ti si na televiziji onda bolje video nego ja u hali, nisam to primijetio, tako. Baš je jak lakat dobio i držao je, imao je led, led na glavi, imao je čorugu, onako, eto. Dobro je popio po glavi, ali na svu sreću nije... Nije se ništa desilo. Molim te, da li ja dobro pamtim da je naša sljedeća utakmica protiv Budućnosti u Areni 16. Jel' tako? Tako je, u subotu 16. igramo. To će biti i to ozbiljna utakmica. Pazi, to će biti ozbiljna utakmica i opet, znaš, sada ti problemi sa terminima. Znaš, igramo fudbal od pola 7 protiv Kragujevca, a u, u 9 u Areni protiv Budućnosti. Da. Ja sam tu malo apelovao i na neke ljude iz fudbalskog kluba i iz košarkaškog kluba da... Pokušaju makar za 15 minuta da pomere početak, da li, pa, da li fudbal da počne u 6:15 ili košarka u 9:15, znači da se malo ostaje makar 45 minuta vremena da ljudi stignu, jer pola sata je baš knap. Ako fudbal završi u pola 9, znači teško je stići, ovaj, posebno oni koji nisu za kolima, ovaj, teško je stići u 9 u arenu, tako da eto, mislim, stvarno mi nije jasno da, da ne može tu malo neki kompromis da se napravi, 15 minuta stvarno nije ništa. Budućnost, da li počne u 9:15, njima isto, oni će ostati da spavaju u Beogradu. A, ja. Tako da, ne znam, možda, možda je još moguće u narednih par dana nešto se uradi, ali evo kako sad stvari stoje, bit će prilično knap. Tako da, ali u svakom slučaju to je derbi i to je utakmica koju moramo da dobijemo, ali je nezgodo svakako što se igra 48 sati nakon utakmice u Kaunasu. Pravo to. Tako da, bit će baš sada, baš, baš onako naporno i zahtevno fizički, u četvrtak i u subotu. I u tom smislu je dobro da se danas nismo nešto previše potrošili energetski. Tako je, slažem se. Još jedna, da kažemo, polukošarkaška tema za kraj. Dakle, evo i sam si spomenuo, idu sad ti izbori, vidjet ćemo šta će biti. Stvarno, dosta, dosta to sve delo i neizvesno. Ali evo, Dejan Tomašević onako je prednjačio u tom nekom igranju kola sa babama. Na spisak podrške listi broj 1 priključili su se Vrebrača, Grbović, Đorđe Gagić, čini mi se da je to to. Imam pitanje sad ću. Znači, oni su svi bivši igrači Partizana. Na neki način, ja zaista njih zbog toga poštujem, oni su svima nama doprinjeli neke lepe trenutke, s njima smo ostvarivali važne pobjede. Ali kako sada da se navijači Partizana odnose prema njima, kada su se oni ipak priključili jednoj grupaciji koja je otvoreno protiv nas. Evo, ja sam stvarno podeljen i zaista ne znam tačno kako mogu sada da se osjećam prema njima. Pa ne znam šta bih ti rekao. Prvo, Tomašević ja ne smatram našim. On je njihov, znači on je samo prešao kod nas zato što je smatrao u tom trenutku da mu je to korisnije i bolje za njega. I bilo je, tako je i bilo. On je napravio dobar potez za sebe kad je prešao u Partizan, ali ja njega ne smatram našim. A ovi ostale koje si nabrojao, znači oni jesu naši i jako negativno reaguje na sve to. Iako moram da kažem da mi nismo u košarci, to mislim, to mora se priznati, mi u košarci nismo toliko hendikepirani u odnosu na Crvenu zvezdu kao u fudbalu. Da. U fudbalu je to još mnogo, mnogo drastičnije. Tako da u tom smislu bi bio još mnogo kivniji na fudbalere, na one koji pripadaju u fudbalskom sportu, koji su se priklonili toj političkoj opciji. Nego u košarci. Ali ni u košarci mi naravno ne prija i jednostavno ne volim. Ja sam sad neko koji nije i možda iskroz objektivan, ne sam ja. Moja politička uverenja su potpuno suprotna od ovoga što predstavlja SNS. Tako da, ovaj... Da, ali kažem da nisam... možda nije poenta u tome sad da su oni podržali neku političku partiju. Oni imaju pravo, oni su ljudi, imaju pravo se baviti politikom, uče se u političkom životu. Ja nemam ništa protiv toga. Ali prosto znamo da je ovo stvarno jedna struja koja je otvoreno, znači protiv Partizana. Mislim, to vidimo šta su radili tom fudbalskom klubu, šta su radili tom košarkaškom klubu godinama, na koje grane on bio spao da igramo Ligu šampiona i tako dalje. I sad kao, znaš, treba ha-ha-ha da aplaudiramo ovo ono, pa ne znam, malo mi je čudno. Ne znam, ne sviđa mi, jednostavno vata me neka tiha jeza kad pominješ ta imena, ne znam da li si pomenuo i Mačvana isto, znači on je neko koji je igrao kod nas, znači ima ih baš tako 4-5 njih koji uopšte mi ne prija kad vidim njih na tom spisku, stvarno. Nekako mi je logično da se sportisti Crvene zvezde tamo nalaze, ali ne i sportisti Partizana. Da, to ima mnogo više smisla. To ima mnogo više smisla. Dobro, mislim da bi to bilo to što se tiče košarkaškog dela. Imamo za kraj, ako se sećate pre koju epizodu, gost na kraju bio je Željko Savović, je li tako?
koji je pričao o otvaranju fondacije koja bi trebalo da pomogne klubovima u okviru sportskog društva Partizan. Evo, Ćuja zna sada malo više o tome. Tada je to bilo, da kažem, na nekom nivou ideje. Sada se to polako formalizuje. Ti si Ćuo popričao sa njima, ovako video si, imaš neke sad malo detaljnije informacije. Pa evo, o čemu se tu radi? Jeste, ja sam pre par dana bio, jedno večer smo se našli i seli na piće, sa njih par ljudi koje inače znam od ranije, a koji su veliki navijači Partizana, neke su i starije životne dobi, kad kažem starije, mislim nisu klinci od 20 ili 25 ili 30 godina, mlađi su od mene koji imam 54, ali su tu, znači od 40 plus, znači ljudi koji imaju ipak iza sebe nešto u životu i neki navijački staž i tako, i onda sam malo popričao sa njima da bih jednostavno ja stekao neku sliku da vidim o čemu se tu zapravo radi. Mogu reći da mi je ta priča sada jasnija nego što je bila pre tog ispijanja pića sa njima pre neki dan, i ja sam se u sebi tu nešto pribeležio malo, pošto smatram da je ovo jedna pozitivna priča i da naš podcast na Beli Randevu bi mogao da dosta doprinese popularizaciji projekta i ovog pokreta koji je u osnivanju. O čemu se radi? Znači, reč je o toj o fondaciji koja se zove Od Partizana ništa za Partizan sve. I evo, ja ću da malo iščitam to što sam sebi pribeležio, o čemu se tu radi. Pa kaže, inicijativa Od Partizana ništa za Partizan sve je okupljanje pojedinaca ili grupa ljudi oko različitih alternativnih koncepata podrške Jugoslovenskom sportskom društvu Partizan. E sad su oni tu naveli razne grupe kojima će se oni obratiti, da li je to GTR, Blicaj, grupa JNA, Odabrani, Reflektor, Crno-beli naš Randevu, Partizan Ale, momci koji su pravili pivo u konzervi, u flaši i tako dalje. Kaže, želja nam je da postavimo mogućnost pravnim i fizičkim licima da doprinesu aktivnostima i ostvarivanju ciljeva celog pokreta. Kaže, pokret inicijativa se radno zove Od Partizana ništa za Partizan sve i nastao je sa idejom da društvenu snagu navijača Partizana, bili oni akademici, ekipa sa tribine, porodični ljudi ili samo simpatizeri, kanališemo u korist klubova i u pravcu zaštite sportskog društva. Politika čini se da nikada nije bila upletenija u ISD i sport uopšte koliko je to danas, a posljedice su evidentne. Pa onda kažu, odličnu analizu stanja je u prethodnom podcastu dao profesor Đorđe Pavićević, koji je bio tvoj gost. Onda kaže, uprave mnoge stvari ne mogu i ne smeju ni da kažu, a kamoli da urade. Te poslove u vidu saopštenja, akcija podrške kako seniorima, tako i mlađim kategorijama, ženskim sekcijama i školama sporta, možemo da radimo mi kroz detaljno usvojen program i plan rada. Novac bismo prikupljali od fizičkih i od pravnih lica iz Srbije i inostranstva i ne bismo pomagali klubovima kao sponzori, već kao donatori kluba. Dakle, plaćali bismo porez na donaciju. I onda su oni meni tu naveli, poslali mi šta je su, recimo, oni sve do sada, što se tiče donacija, odradili već u korist klubova i u Slovenskom sportskom društvu Partizan. Pa su, recimo, skupili, nisu to sad neki megalomanski iznosi, ali nisu, boga mi, ni zanemarljivi iznosi. 50.000 dinara za dresove za trening dukserice za ženski košarkaški klub. Pa 150.000 dinara za vaterpolo klub. Pa 135.000 dinara za rukometni klub. Pa 100.000 dinara za ragbi klub. Pa 120.000 za veslački klub. 200.000 dinara od bojkaški ženski klub plaćanje termina u hali Master. Onda od 300.000 dinara ženski košarkaški klub vrednost donirane opreme. Pa onda 120.000 dinara, odnosno 1.000 evra za porez dato košarkaškom klubu. A pomoglo se i u obnovi dve izgorele kuće navijača Partizana. Zatim tu imamo donaciju za lečenje nekoliko bolesnih navijača Partizana i novogodišnje paketiće za decu navijača Partizana iz ugroženih porodica. Tako da, u principu, mislim da je ta ideja dobra, jer postoje slučajevi i mnoge neke stvari koje uprave klubova naših ne mogu javno one da istupe i da iz ovih ili onih razloga živimo u jednom problematičnom društvu, u jednom problematičnom sistemu, i one ne mogu nekad jasno, javno i glasno da kažu neke stvari. I onda bi ova fondacija faktički istupala u ime jedne, druge, treće uprave, jednog, drugog, trećeg kluba našeg. I ono što je interesantno, što sam ja iz razgovora sa tim ljudima ukapirao, je, pošto smo svi mi na neki način, mislim, aj sad da ispraćam malo neskromno, ali reč je o ostvarenim ljudima. Znači, mi imamo svoje egzistencije, svoje zaposlenje, svoje profesije, živimo manje više svi onako dosta dobro. Znači, nismo uopšte upućeni, kada je naša egzistencija u pitanju, ni na kakve neke prihode sa strane. Znači, nama to ne treba.
Ove, ali je moguće da nekad će neko od nas koji budemo, pošto pretpostavljam da ću ja ovome priključiti, ovoj fondaciji, dođe u situaciju da se približi i da možda počne da radi u nekom od naših klubova. Na ovaj ili onaj način, da postane neko ko će možda biti sutra član uprave ili administracije neke ili nečega, u tom trenutku on neće biti više u fondaciji. Znači, to je ono što sigurno neće moći. Znači, svi koji budu u fondaciji, u upravnom odboru fondacije, neće smeti da budu aktivni u nekom od klubova Jugoslovenskog sportskog društva Partizan. Tako da, eto, to je ono što sam takođe izvukao. E, i sad ono, znači, mi ćemo u narednim epizodama sve ove aktivnosti koje se budu ovde sprovodile ili planirale, ćemo, izveštavat ćemo o tome, ali možda bi samo na ovom mestu još dodao, kaže, od Partizana ništa, za Partizan sve trenutno nema pravnu formu, ali planiramo da to bude ili fondacija, ili zadužbina, ili udruženje, ili nešto peto. Kaže, bitno je da može da obavlja ove delatnosti i ukoliko ne postoji takva mogućnost u Srbiji, bit će registrovana u Crnoj Gori, u Sjedinjenim Američkim Državama ili u Švajcarskoj. Ti si već rekao da bi tu prvi među jednakima bio Željko Saović iz Podgorice, ali bi morali da postoje i određenih par operativaca u Beogradu, neko ko se bavi administracijom, knjigovođe, pravnik i tako dalje. Kaže, pokret bi imao upravni odbor od 7 ili 9 članova, ovo je interesantno, 7 ili 9 članova, zna se zašto, zbog glasanja, jel, da bude neparan broj, i kaže, sa najmanje 30% žena, što ja podržavam, i donosi bi jednomesečno odluke, a po potrebi bi se sastoji povodom neke urgentne situacije. Članove upravnog odbora bi bila skupština, bi birala skupština, klub 400, tako se zove, pošto je planirano da ona broji ukupno 400 ljudi, ali bi predlogi za upravni odbor mogli da iznese samo ekipa koja inicijalno učestvuje u osnivanju organizacije. I tu se onda pominje predlog da bude članarina 10 evra mesečno, i tako dalje, i tako dalje. I kaže, odnos sa klubom bi zavisio od odnosa uprave prema klubu i pokret bi bio apolitičan, nereligiozan, nestranački i nezavisan od uprave kluba ili Jugoslovenskog sportskog društva. Tako da, eto, za ovu prvu epizodu mislim da bi to bilo dovoljno. A ja ću onda uzeti na sebe da, pošto ću se sastati sa tim ljudima i narednih dana i sedmica, da u narednim epizodama obaveštavam kako se napreduje u osnivanju ove fondacije i šta će biti neki prvi konkretni planovi i projekti kojima će se onda pristupiti realizaciji svega toga. Tako da, eto, ja smatram da ovo je jedna dobra priča. Sviđaju mi se ljudi koji su ovo inicirali. Kažem, to su zreli ljudi i ljudi koji, znači, bez ikakvih dilema, znači, vole Partizan i zaista im od Partizana ne treba ništa, a oni daju sve za Partizan, tako da tu sam apsolutno ubeđen u ispravnost toga i te ideje, tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ove fondacije u osnivanju za ovu epizodu, pa ćemo nastaviti u nekoj narednih epizoda da pričam i na tu temu nešto više. Pratit ćemo, neka je sa srećom, verujem da to nije ni malo lak zadatak sve to napraviti i organizovati, ali ako postoji ta dobra namera i to, ko što nam deluje da zaista postoji, da možda bude korisno za klubove sportskog društva, naravno da ćemo pomoći na način na koji mi to najbolje možemo. Njima veliku pomoć predstavlja i ovakva, znači, promocija, znači, ovoga, mi ćemo, kao što je naš podcast, kao što tu imaju, znači, i druge neke mogućnosti, tako da ćemo se svakako, dokle god smo ubeđeni u ispravnost ove ideje, ja sam veoma ubeđen, ćemo se truditi da ovu fondaciju maksimalno promovišemo. Tako je. To je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se dopala. Ako jeste, obavezno lajkujte, subscribeujte se na kanal i šta da vam kažem? Pametno birajte u nedelju. A, čuva, šta da kažemo? Birajte ono što je najbolje za Partizan. A znate šta ne valja za Partizan? Eto, to je moja poruka. To je to. Veliki pozdrav. Puno pozdrav svim navijačima Partizana. Partizane!